U jednom od prethodnih klipova, tačnije u recenziji AverMedia Capture Karte, ste mogli čuti kako se ponaša AverMedia live streamer MiG-133, koga danas imamo na testu. Neću mnogo da davim, zvuk ste mogli da čujete u toj recenziji, tako da ukoliko vas odmah to zanima, evo odmah u Infopulp imate tu recenziju, tako da odmah skočite tamo. A mi odmah pređemo na unboxing ovog mikrofona. Pre svega, kutija je stvarno lepa, onako privlačna, mislim da bi u radnji odmah uzeo da pogledam ovaj mikrofon. Sa prednje strane imamo kako izgleda kada se zakači na neku kameru, pozadi imamo neke ono, na svakom jeziku i sa strane imamo specifikacije, što je dosta bitno. Tako da pređemo na unboxing, kutija se otvara malo čudno ovde sa strane ovako, op, i ujde, evo ga. I kada otvorimo ovako, odmah na vrhu dobijamo sam mikrofon koji izgleda ovako kao neki štapić, vidjet ćete već to kasnije u pokrivalicama. Dalje samo podignemo ceo ovaj ovako deo kao i kod prošle capture karte. Tu imamo jedan wind filter, odnosno kako god se to zvao, pop filter za wind cut. Sad ćemo da objasnimo kako to služi. Znači, kao što možete vidjeti, ovako je čupavo i kad duva vetar, on stoji na mikrofonu. Kad duva vetar, uopšte se ne čuje na mikrofonu, što je dobro za vlogging, a o tome ćemo isto pričati kasnije, tako da to ćemo stavimo sa strane. Također, šta imamo još? Imamo kablove, out kablova. Imamo dva kabla, jedan kabel koji na jednoj strani ima deo koji ide u mikrofon, dok sa druge strane imamo deo koji ide u kameru ili neki snimač poput Zoom H1, pričat ćemo i o tome kasnije, dok sa na druge strani isto tog izlaza, odnosno kao što vidite ima ovako jedan splitter, imamo deo gde se kače slušalice, kako bismo čuli kakav zvuk ide sa ovog mikrofona. Drugi kabel je klasičan kabel, odnosno onaj kabel gde povežete samo ovaj mikrofon sa snimačem, odnosno sa kamerom ili računarom. I jednostavno samo imate 2-3-5 mm kraja na obe strane koja su pozlaćena, odnosno svi konektori su pozlaćeni, ali to ništa ne znači specijalno. I šta imamo još u paketu? Imamo jednu torbicu koja je stvarno lepa od dobrog materijala. I kada sve spakujemo nju, kao što možete vidjeti, sve izgleda jako kompaktno, ovo može da stane bukvalno u neki veći džep od jakne ili u ranac, pošto vjerojatno nosite neku kameru u rancu, tako da ovo ne zauzima puno mesta, što je stvarno jedan veliki plus. Zaboravio sam da kažem da u paketu imamo još dve stvari, a prva stvar od te dve jeste hot shoe mount. Ukoliko ne znate šta je to, vidite trenutno sliku kako izgleda kada je to zakačeno na kameru, pošto jednostavno kamerom snijamo, ne mogu da vam nikako snimim kako to izgleda na kameri. U stvari možda snimim telefonom, vidjet ću kasnije. Znači, ovaj deo ovde se kači na vrh kamere, mikrofon jednostavno samo stane ovako ovde i to je to. Znači, prosta matematika sa ovim hot shoe mountom. A druga stvar jeste mount, odnosno stalak za sto, i trenutno po krivalici vidite kako se mikrofon kači za ovaj mount i kako to sve zajedno stoji na stolu. Ok, hajde sada da sklonimo sa ovaj haos odavde i da ostavimo ono što nam treba i nastavimo sa klipom. Hajde sada da vam pokažem kako se sve namešta, odnosno kako se mikrofon stavlja na stalak. Jednostavno to ćemo staviti da bude tu u klipu pored nas kako smo nešto lakše pokazali. Sa jedne strane u ovom wind filteru imate rupu i tu jednostavno stavite vrh mikrofona, ne hajde stavite deo da ide kabel pa da vadite posle bez veze. Znači i samo ga ovako navučete i to je to. Zatim stavimo u ovaj hot shoe mount, jednostavno samo se slajduju unutra i to je to. Inače hot shoe mount može da šeta ovako, vidite. Znači pod 152 ugla. I kako se kači na ovo ovde, opet ću opustiti istu pokrivalicu ko malo pre, veoma je zanimljivo to što verovatno ne vidite kako ću ja da ga zakačim. Tako da simpatičan način kačanja, do sada nismo videli. I evo ga, jednostavno to je to. I to je taj mikrofon. Sada imam nekako setup za 100, tako da sad ćemo da ga povežemo u Zoom H1 da vidite kako se sve čuje. Prvo što mi treba jeste ovaj kabel, njega ćemo da bacimo dole. Ti ideš tu. Druga stvar koja mi treba jeste Zoom H1. Na trenutak ću da ugasim svoj zvuk kako ne biste čuli kvrckanje kada se otkačinje ovaj mikrofon i kada se povezuje novi mikrofon, tako da nećete me čuti par sekundi. Zvuk koji sada čujete dolazi sa ovog AverMedia mikrofona, tako da pišite vaše mišljenje u komentarima, mislim da je skroz ok,
kao što piše ovdje za neki live stream. E sad, možda je nisko, kupite ruku, ovo možda se kači na bilo koju ruku, tako da možda služi i za to. Isto tako, mislim da je ovo jedna od boljih opcija, čak i od Zoom H1, pošto možete ga kačiti na kameru zbog vlogovanja i lakši od Zoom H1, ne znam kako da objasnim, ima i ovaj pop filter koji dolazi u paketu, cena im je tu negde, tako da, ovo je jedan odličan streaming setup, trenutno čujete zvuk, ajde da kažem nešto na P i B, P, P, B, B. Procenite sami kako se čulo. Pa kako ne, ne znaš ono glavnu uzrečicu za testiranje pop filtera? Ono, P i B. Kopu, kopu, popu, bob, bob, kopu, popu, bob. Sjeća to ga? Ne. Kad su testirali? Šta su testirali već na... Kamericu. Kamericu, tako. Sada ćemo napređemo na zvuk koji je obrađen sa ovog mikrofona. Od sada čujete zvuk koji je obrađen sa nekim našim presetom koji redovno radimo kada god ubacamo zvuk u naše klipove, tako da to zvuči ovako. Zvuk koji ste čuli pre toga je bio čist raw zvuk. Tako da procenite sami šta možete da uradite s nekim audio editom. Nažalost, ne možemo da vam prikažemo kako to zvuči negde napolju jer nemam one male stative za kameru. Niti naša kamera ima port za kačenje ovog mikrofona u nju, nego smo sve kačili u Zoom H1. Kako se kači u kameru, znači već sam objašnjavao, jedan kraj ovde, drugi kraj u kameru i vaša kamera će automatski snimati zvuk sa ovog mikrofona. Hajde sada se mi lepo vratimo na našu lavalier bubicu jer jednostavno nekako navikli ste i vi valjda na nju, tako da opet ću se mutujem na par sekundi. Ok, zvuk koji od sada čujete jeste sa ove naše lavalier bubice. Ovaj kabel mi više nije potreban, bit će mi potreban malo kasnije, odnosno odmah sada, ne znam što sam ga vratio tamo. Zato što kada govorimo o PC upotrebi, kabel je malo kraći. Vidite, nije to nešto, plus ovako kad ga rastegnete, vuče vam mikrofon. Tako da baš nije najbolje rešeno kada je reč o PC upotrebi, jer verovatno vam komp nije na 30 cm od vaše glave, da biste sve povezali kako treba. Mislim da je Avermedia to mogla malo bolje da reši, iz razloga, zato što piše live streamer, mogli su da stave malo duži kabel, da vi ne morate sada kupujete neki duži kabel, ali ukoliko kupujete, gledajte da kupite neki kvalitetan kabel, a da ne kupujete kod Kineza neke loše kablove. Naprimjer, ukoliko odete na neki sajam i hoćete da pustite stream od tamo, jednostavno ovaj kabel je sasvim dovoljan za povezivanje mikrofona sa laptopom, isto neće da se čuje toliko pozadinska buka sa ovim mikrofonom, pošto piše live streamer, ima ovaj wind cut, jednostavno koliko ste čuli eho malo pre u našoj sobi, to je do naše sobe, nije do mikrofona. Tako da eto, to je bilo to što se tiče generalnog povezivanja sa PC-em, za kameru smo rekli sve, zvuk ste čuli, pišite obavezno u komentarima šta mislite o zvuku. Što se tiče nagrada, ovaj mikrofon je od nas, baš kao i capture karta, dobio Streberi Platinum i Advanced Design nagradu. Zašto Advanced Design? Jednostavno, možete da ga stavite gde god hoćete. Dobijate u paketu stalak za sto, imate hot shoe mount, možete da ga stavite na ruku, možete da ga kačite u kameru, u bilo koji snimač kao što je Zoom H1, u računaru, laptop, tako da imate ogromnu primjenu. Tako da eto, to je bilo to što se tiče ove recenzije. Ukoliko vam se svidjela, obavezno lupite like, ukoliko vam se nije svidjela, naravno dislike opcija je uvijek tu, ali nam napišite zašto vam se recenzija nije svidjela, kako smo to promijenili. Isto tako, ukoliko imate bilo koje pitanje, pišite nam u komentarima i tako učestvujete u edukativnom giveaway-u. Isto, ukoliko nas ne pratite na društvenim mrežama, sram vas bilo, šalim se naravno, možete nas zapratiti, imate sve linkove u opisu ovog videa, a mi se vidimo i čujemo nekom narednom prilikom. Ćao!